Ukoliko ne zategneš kapak, već radiš na normalnom kapu, desit će se da eyeliner bude debeo. Mala količina gela, slepljena dlaka na četkici i uvek prvo izvlačimo mačkasti deo eyelinera, izvlačimo maskaru pre nego što zalepim veštačke trepavice kojima želim da dodatno podignem ovaj look na viši nivo. Stavljam u zadnji deo oka i na taj način želim da ispratim ovo senčanje i eyeliner koji sam tu uradila. Nakon što smo podlogu naneli na jedan deo lica, ublendavamo je tečnim puderom. Kontura ide na vrhove stranice nosa i već je ovom pljosnutom četkicom ublendavamo da nam se stopi sa podlogom na cijelom licu. Nežno prelazimo četkom u smeru ka kosi. Olovka treba da bude mekana da ne bi stvarala grube ivice. Detalje o online akademiji šminkanja možeš da saznaš na linku u opisu ovog videa.